Trka dvokolica, jedna od najpoznatijih scena iz filmskog klasika Ben Hur. Tako se to nekada radilo. A kako izgleda moderna trka, i to na trokolici, i naravno bez konja? Šta imaju zajedničko Australijanaca na proputovanju kroz Evropu? Vozač bicikla u ekstremnim disciplinama i reporter Galilea. To je bilo to? Trku trokolica. Ovo nesvakidašnje takmičenje, nadrukano adrenalinom, privlači sve veći broj takmičara, a i vozni park počinje da dobija na ozbiljnosti. Ocepani laktovi, oguljena kolena i ogrbani prsti. Čini se, samo su razlog više da se sjurite bezglavom brzinom iz ulicu. Anthony Cox iz Australije. U Beogradu je ostao zbog ljubavi. Upoznao sam prelepu devojku iz Beograda koju sam upoznao na proputovanju Evrope. Sreli smo se u Beogradu. Odlepio sam za devojkom, a i ovde je veoma lepo i rešio sam da ostanem. Nisam pao. Stigao sam do cilja u komadu. I sa stilom. Izvukli smo i pouku. Na narednoj trci nećemo koristiti tučkiće kontejnera. Pobednik ovogodišnje trke trokolica je Miloš Krsmanović. I mada dizajnerski njegova trokolica nije ni prineti našoj, bila je dovoljno brza da mu osvoji nagradu od 1000 evra i titulu heroja ulice. Trke trokolica bile su zabava naših roditelja. A kako se istorija ponavlja, i mi smo se zarazili. Ako duh dobre zabave prenesemo i na neke nove generacije, biće to dobro odrađen posao.